Dobroveče, drugari. Dobroveče svima. Hvala što ste došli. Večerašnji gost je predsjednički kandidat pod rednim brojem 1. Ja želim ovom prilikom da se zahvalim Miši što se odazvao mom pozivu. Također da se zahvalim i na poklonu koji sam dobio od njega, a to su one papuče s kojim je plivao za časni krst, iako su mi malo male, ali mi mnogo znači. I u ime svih vas da mu se zahvalim na sinoćnjem gostovanju na RTS-u, gde nas je sve spomenuo i promovisao ove naše prostore, space-ove, gde mi eto pričamo civilizovano, normalno i gde niko ne može da nas kontroliše, samim tim ni režimski mediji, ni privatni mediji. Tako da hvala puno što nam je dao na značaju. Dobroveče Mišo i dobrodošao, šaljem ti zahtev. Ne znam da li se snalaziš, verovatno nisi nikad bio na Space-u. Imaš dole levo zahtev za mikrofon. Treba će mi drugari jedan pomoćnik, da znate, niđa ga nema. Evo Miša mi šalje sliku, samo da vidim, izgleda ima neki problem. Tu ti je Niđa Trnavac, evo dobe njega za koautor. Eto, hvala. Da, da, Mišo, moraš da ideš sad tu gde piše dozvole, pa da uključiš mikrofon, pa onda da se vratiš. Vidim, vidim. Nisi bio nikad. Moraš da dozvoliš mikrofon, pa onda da se vratiš. I nemoj da ulaziš iza Berdareve, nego iz Takovske uđi. Niđo, pošalji mi zahtev, ne vidim ni tebe, molim te za... Malo pre sam te video i onda si se izgubio. Nikola Trnavac, ako možeš, molim te, zahtev. Kaže, poslao mi je zahtev, ali ja stvarno ne vidim. Ajde, dodaj mene privremeno, pa me skini, samo da ih dodam. Ajde, molim te. U stvari, ne, čekaj, mene je blokirao Miša, će da ispadne, ne. Da, ne možeš ti. Čekaj da odbijem, moram nekog drugog. Vidim ko vidi zahteve tu, ko ima malo pratioca. Nema, ovo je kod mene čudo. Sašu Popovića vidim. Sale, možeš li da pomogneš na kratko dok ne vidim Niđu? Šaljem ti poziv za koautora. Niđo, ne treba da izlaziš pa da ulaziš, jednostavno ne vidim. Prebukirano je, sigurno je poslato dosta zahteva. Evo, prihvatio sam. Sale, sad pusti zahteve koje vidiš sve. Evo, Mišo je uspeo. Mišo, se čujemo, probaj samo. Evo, pustio sam mu ja zahteve. Čujemo se, pomože Bog. Bog ti pomogao, Mišo. Ajde samo da rešim ovo, molim te, strpi se minut sa ovim zahtevima, pa da krenemo, ja neću dugo, imam par pitanja za tebe. Dobro, ovaj Nikola, da, samo što se pravi pametan, a blokiran je, mora da zna da sam ja juče došao iz Takovske.
prekjuče sam ušao iza Bardareve jer je bio neki protest i hapšenje na ulazu iz Takovske, a ja sam hteo baš tu da dođem, policija nije dala, a juče sam ušao iz Takovske, ne iza Bardareve, tako da badava se praviš nometan. Ma Nikola je Đilasa, to je Đilasa bota i Nikola. Nikola je u Švedskoj, ne brini. Ma ja ne brinem, nego mnogo volim idiote, aj nećemo ružne reći, mnogo volim pametne ljude koji nisu informisani, znači juče sam ušao iz Takovske. Eto. Mišo, molim te, daj mi minut samo da se spustim helikopterom na krov, koga briga s koje strane. A dobro, rekli smo da nećemo sad tako da pričamo. Pa znam, ali čovjek nije ni počelo, a već radi to što radi. Ono. Možda ću ko Ninja Kornjača da uđem iz podruma kroz kanalizaciju, mislim. Sram da ga budem. Pitanje je samo kako ćeš da izađeš, to je pitanje. Ne moram da izađem, ja kad uđem na RTS više ne moram nikad da izađem. Nikola je... Samo ću da emitujem svoj nacionalistički program u sva domaćinstva i prihvatit ću bojem tamo zatočenika. Sada, možeš, molim te, da pustiš zahtjeva? Ja si tražio čašu vode da ti daju. Krcko, ajde, molim te. Ja poneo sam balon vode sa sobom, tako da bez brige mogu Krcko i tebi da sipam čašu vode. Srpska tradicija je takva da i neprijatelju se da čaša vode. To Minja Miletić možda nije znala, ali su znali fini ljudi iz režije N1, pošto sam ja ipak, ona rekla, ne možeš, a ja sam dobio. A vi svi pametni niste ni odgledali tih 22 minuta, nego ste gledali onu montažu Blica, pa mislite da nisam dobio vode, a ja se sit napio vode na N1, a glupan i glup, dobro. Idemo dalje, hajde. Pa nismo ni počeli, Mišo, čekaj, molim te da rešim zahteve. Žorž, molim te, prihvati poziv za koautora. Može i voda i ajvar, Krcko, sve može. To, brate, sviđa mi se kako je ovo krenulo. Ajde onda ja da krenem. Danas me napravi teroristom da sam te gađao predsjedniča ajvarom, a nije mi bila namera, teo sam da gađam Terziju. Brate, što kopiraš SNS botove, ono Glavrekovića, on gađa Mariniku kokoškom, ti gađaš ajvarom, mislim, kakav je to način razbacivanja sa hranom, zaista, kod nas Srba je hrana svetinja, uvek je bilo ono ne igraj se sa hranom. Ajvar je ukusni. Ja ajvar obožavam. Molim te, ako me vidiš negde, gađaj me sa ajvarom, ali nek bude neka tvrda tegla da ne pukne, da mogu ga pojedem. Ajde, deo, počni pa da krenemo dalje, jebati. Pa, evo da pitam Mišu, možemo li da krenemo, brate? Ja bi da krenem prvi pa da puštamo ljude polako. Ako može, mislim. Može, sve se može. Ja ću jedno light pitanje za tebe. Mene samo zanima otkud ti posle onih napada na LGBT, posle svih onih borbi na Kosovu, posle svih onih tvojih, da kažem, reklama, sad da se nađeš u zelenoj politici, to je da se baviš ekologijom, taj deo. Pa, zar nije nacionalizam sve to što si rekao, pa i zaštita životne sredine, znači i Kosovo barikade, i odbrana patriotskih vrednosti ili ti suprotstavljanje agresivnoj LGBT propagandi globalizma i zaštita našeg identiteta i očuvanja tradicije, ali i zaštita ekološkog prostora ili ti životne sredine. Znači, biti nacionalista znači biti i ekolog. Ja nisam to možda na samom početku shvatio, jer smo imali preče probleme, odbranu lika i dela Ratka Mladića, Karadžića, koje su tražili u Hag i drugih srpskih junaka. Ja sam se uvek bavio da reagujem na nepravdu, laž i konkretne probleme koje su u mom narodu. Ali šta je, na primjer, jedna situacija koja mi se sad vraća? Vidovdanski marš koji sam organizovao i predvodio 2007. do 2011. gde peške idemo od Beograda do Gazimestana, 14 dana, 365 km. Tu je bilo Slovaka, Rusa, Poljaka, pan slavenski, da kažem, patriotski
pokreti su nam dolazili i oni su imali, pošto nemaju nesređene nacionalne probleme, Rusi imaju, ali Poljaci i Slovaci nemaju, oni su imali jako izraženu kao nacionalisti ekološku svest. I to je meni tad možda bilo malo i čudno, da budem iskren, kao šta se baviš ono čistom planinom, čovječe, nama su okupirali teritoriju, pale nam crkve, proteruju narod, ono, kakve veze ima planina, ali vremenom sam shvatio da biti patriota znači biti i ekološki patriota, zaštita životne sredine i svi ti problemi koji realno postoje, jer biti protiv Rio Tinta, što sam bio od samog početka, je zapravo srpski nacionalizam. I sad što postoje i lokalne ekološke grupacije koje su bliske, ne dajmo Beograd, i sasvim suprotnoj građansko-liberalnoj ideološkoj matrici, to je, šta da kažem, prosto ne moramo da se slažemo u svemu ako negde imamo zajedničku stvar. Svi mi ustanemo ujutru, doručkujemo ili ne znam, imamo pertle na cipelama, pa nismo isti. Znači, ja čak se zgrožavam što deo, da kažem, izdajničkih nevladinih organizacija je stavio tapiju na ekologiju, ali mi srpski nacionalisti im nećemo to dozvoliti, jer voleti Srbiju u svakom pogledu znači da i zelena politika bude u okviru srpskog nacionalizma aktivno. Hvala mi. Eto, ja sam jedno light. Imam samo da dodam, ako se seća neko, kad je bila seča platana na bulevaru, kad je Đilas to za vreme njegovog vladanja kao gradonačelnik, tada su mnogi lokalni pokreti za ekologiju, za odbranu drveća, sarađivali smo im 1389 koji je bio protiv Đilasa zato što je on sa nacionalističke strane loš. Znači, nije nam nešto posebno smetala ta seča platana, ali smo sa njima umeli da se udružimo da bi ga rušili zbog njegove izdaje u vidu Kosova, Ratka Mladića. Čak mi nije smetala ni da ne znam gde je korupcija toliko. Ja sam uvek reagovao zbog nacionalističkih pobuda, a lokalna vlast u gradu Beogradu, ja mislim da otkad postoji je krala, da li je to SPS, da li je to bio DS, da li je to sada SNS, oni prosto maltretiraju narod sa birokratskim tim, daj pare da ti lupim pečat jer, ili neko rešenje, jer je namerno ostavljeno da bude rastegljivo od mesec do tri meseca da se donese rešenje, ako onda daš pare, tako da to su neki problemi, treba antibirokratski pokret zapravo neki da se pojavi, ko što imamo sad ovaj, te ekološke, ja verujem da sledeći stepen političkog društvenog delovanja će biti politički pokret protiv političara, koji će biti antibirokratski baš zbog tih nepravdi, jer valjda kad prestanemo da se bavimo zagađenim vazduhom i ekologijom, onda ćemo, sledeća nepravda je da bez obzira na ideološke zastave, da ono što nas sve tlači, to je faliti jedan papir i ogromna administracija koja guši narod, bez obzira kogoda vlada, ista ona šalteruša te maltretira, tako da, koja možda samo promeni partijsku knjižicu ili nije ni u jednoj partiji, nije ni bitno, ali suštinski da nas gaze te čate i lokalni šerifi. Hvala ti puno. Ljudi, ja stvarno imam puno pitanja, ali pošto vas je stvarno mnogo, dižite ruke, znači ko ne bude podigao ruku, neću da ga prozovem, idemo redom, svako ima 2 minuta da postavi Miši pitanje, molim vas bez vređanja, ako hoćete da budemo civilizovani, ako ne, znate kako se završava. Idemo redom. Izvini, samo još jednu stvar. Što niko ne spominje masovnu seču šuma u administrativnom pojasu oko Kosova i Metohije? Mišo, će, dođemo i na to, brate. Ajde, dobro, jer sad kad sam bio baš u Nišu, svratio sam do Merdara, gde sam obišao tamo našeg ratnog veterana, ali ajde, pričat ćemo kasnije o tome, jer ne mislim da je ekologija samo u Beogradu i u oblasti Jadra, već da zagađenje vazduha postoji i u Topličkom kraju i gde god je naša teritorija, da imamo iste probleme.
nego se svi samo bave savskim nasipom i tim urbanim, da se pokupi pseće govno na Vračaru, a u ostatku Srbije ljudi slobodno mogu crknu što se tiče ekoloških pokreta. To je licemerno. Brate, ti pričaš, znači, za medalju, svaka ti čast. Ajmo, Boro, kreni prvi. Dižite ruke, molim vas, neću da vas puštam dok ne podignete ruku. E, tako. Boro, izvolim. Hvala, dobroveče svima. Dobroveče, Mišo. Ej, Bora Konj je ovde, evo ili ne. Dobroveče, Boro. Mislio si da je Nikola, ali nije Nikola, nego je Bora Konj. Dobroveče, Boro, da kažem... ne znam da li da ti kažem samo dobroveče, Boro, ili dobroveče, Boro Konju. Sve jedno, vidi, kako god, sve je legitimno. E, sad, vidi, ja sam imao... Ostaćemo na Boro. Da, ja sam imao čitav set pitanja za tebe, ali evo, postavit ću ti samo par pitanja koje sam onako izdvojio kao interesantne za ljude da čuju. Pa mene prvo zanima, ajde, pošto ti voliš odmah da odgovaraš, možemo i tako, mene zanima šta si ti po zanimanju, diplomirani pravnik ili ekonomista, pošto smo videli da se predstavljaju i kao jedno i kao drugo. E, tačno sam obrnuto, ja sam diplomirani ekonomista i pravnik, znači nisam diplomirani pravnik, studirao sam pravni fakultet, ali ga nisam završio da sam diplomirani pravnik, nego to se zove manja diploma. Kada imaš svršenu treću godinu i četiri ispita s četvrte i uplatiš, tamo opet se vraćamo na administraciju i otimanje para, neku taksu, onda dobiješ status samo pravnik. A pošto sam u Nemačkoj završio višu ekonomsku, to sam nostrifikovao, položio razliku ispita. Znači, ja sam prvo studirao 8 godina pravni fakultet državni i kad sam vidio, kad su počeli me hapse žuti i sav onaj zulum koji sam trpeo 2008. 2010. I shvatio da nema ono, nema više volje da učim onolike knjige. A kažem, ostalo mi je, ja mislim da imam samo bukvalno 5-6 ispita još da položim da bi bio diplomirani pravnik. Ja sam onda rekao daj nostrifikuj ovo što imaš iz Nemačke, u Düsseldorfu sam to završio, njihovoj državnoj školi, višoj ekonomskoj, i onda ovde položio tu razliku ispita, prosto sam morao ono, ne čitam nešto drugo, bilo mi je, ja volim da onako svestrano krenem, ali sad pitanje koliko izdržim kad uđem u suvoparnu neku tematiku. I šta je poenta? Budem ekonomista diplomirani. I posle, ne znam, 2-3 godine, kad sam saznao da postoji ta mogućnost za malu diplomu, položio sam još jedan ispit koji mi je falio i onda sam postao i pravnik. Znači, ne diplomirani pravnik, već pravnik i diplomirani ekonomista. Ok, hvala ti na odgovoru. Prvi put čujem do duše za taj termin mala diploma, ali verovatno... To ima konkretno Vulin od javnih ličnosti. Dobro, to baš nije neki uzor, ali ok. Pa ne, nije uzor, nego je čisto primer da znam još nekog da ima, pa bi ti rekao, ali postoji, možeš ukucati na Google, vidi na zvaničnom sajtu Pravnog fakulteta Beogradskog univerziteta. Znači, veruj mi da ni ja to nisam znao za 8 godina mog studiranja, nego sam igrom slučaja kasnije čuo od nekih ljudi i mislim, znači nije viša pravna škola, to ne postoji, već eto, to su sigurno izmislili jer brdo ljudi ne završi fakultet i onda kao, aha, ako su već došli do negde, kako da im uzmemo još malo para, da im damo nešto što konkretno ne može puno da im koristi, jer sada zbog Bolonje je još veća, da kažem, džumbus napravljen, jer sad moraš da si master. Ja sam bio generacija 0,5 na pravnom fakultetu, znači ja sam još uvijek bio ono da se diplomira. E sad sa ovim master šta su trenutno studenti, znači to je još veći student, još veći stepen studiranja nego diplomirani pravnik. Tako da, a ne bavim se pravom, neću biti advokat, tužilac, sudija, bar ne u ovom civilnom, možda ako dođe do nekog, ne znam, opšteg kolapsa, pa neke, kako se zove, narodni sud, što umeju da prizivaju ljudi na Twitteru u tim građanskim revolucijama, pa ne znam koja strana će pobedi. Znači, jasno, Mišo, ok, hvala na objašnjenju, evo možemo dalje. Može, sve je slobodno. Prikupljeno je 10.000 potpisa za tvoju kandidaturu, je li tako? Ne, 13.500. 13.500, ok, izvinjavam se. Reci mi samo, molim te, gde je to tačno prikupljeno, na kojim lokacijama, pošto nismo videli da je to bilo ko snimio, čak nismo videli... A zašto niste?
Pa evo, ja bih tebe pitao gde si to prikupljalo tačno. Imaš kod mene na Instagramu, nemam svoj Instagram jer su mi obrisali 8 profila, su mi ukinuli ova administracija Sarajevo Zagreb, ali imaš na Srpska desnica i Facebooku i ovom Instagramu pozivi u napred su bili Pirot, Niš, Lebane, Medveđa, Novi Beograd, 4 lokacije, Zemun, 2 lokacije, Čukarica, sve gde imam uporišta, Rakovica, bukvalno sam svuda pomalo, dobio sam iz ono da imam odbore i po 10-15 da skupe, ali ovo su baš najjača, najviše je skupljeno da, tu. Meni je to jasno, nego jedna druga stvar mi nije jasna, ja sam video te snimke, pogledao, ali ne vidi se ni blizu tih 13.500 potpisa. Da li ste vi koristili neke druge metode prikupljanja potpisa, vrata do vrata, ili vam je neko možda pomagao da... Narod, ne, isključivo narod, i moglo je da se snimi. Prošle izbore je došla ekipa N1 i snimala je, to je bilo u podrumu moje zgrade, i snimala i pitala je ljude da li su iz SNS-a, iz SPS-a, neke druge stranke, zašto se potpisuju za Mišu Vacića. Tako da sad sam to isto očekivao, zato što unapred najavimo i budu čak snimci istorija kako ljudi potpisuju, dolaze. Znači, konkretno na Novom Beogradu je skupljano 10 dana u našim kancelarijama gradskog odbora u bloku 28, skupljano je na FK Bežaniji, u restoranu gde smo doveli notare, da mogu da uđe svako sa strane da snimi telefonom. Skupljali smo u Zemunu, u Pršuta i sir restoranu, onda u pivnici Pub 32, dovedemo notara, sve, kompjuter, štampar, svaki očitan slično kartu, pa ljudi, nisam ja, ono, ja znam da, kao što je Vučić namerno izveo 150.000 ljudi da potpiše u redu čekajući, da demonstrira svoju snagu, tako sam se ja potrudio, ne poredeći sebe sa njim, već u samo tom principu da pokažem tu svoju konkretnu podršku u narodu, i zaista smo radili tako da može da se vidi. Znači, da je neko bio dokon od vas koji ste naši, da kažem, ne neprijatelji, već politički protivnici, mogli ste da budete tu ceo dan i da snimate te ljude i da vidite proceduru da je bila regularna. Samo da naglasim da ja nisam ni u jednoj političkoj partiji, to je... Pa dobro, ne morate da budeš u partiji da bi bio protiv... Nisam ni simpatizer, ali samo da nastavimo dalje, ako dozvoliš. Da. Mene zanima, da li si ti služio vojsku negde u Srbiji? Nisam, zato što ja sam bio na regrutaciji i želeo sam da služim vojsku, ali ukinuto služenje vojnog roka i ja se toga ne stidim, ja se borim da se vrati obavezno služenje vojnog roka. Iz vrlo jednostavnog razloga. Jeste ukinuto obavezno služenje vojnog roka, ali nije dobrovoljno. Zašto se nisi prijavio dobrovoljno? Zato što sam klasični Srbin, ako nešto nije obavezno, sve može kasnije. Prvo sam studirao 8 godina, bio sam redovni student, drugo, počeo sam sa nacionalnim aktivizmom, hapšen sam, shvatio sam da dok je Boris Tadić vrhovni komandant, ako me u civilstvu već privode i hapse, veruj mi, iskopaj malo vesti pre 16, 14, 12 godina, ja sam više puta priveden nego svi današnji aktivisti koji se bave rušenjem... Pa jeste li jedan od razloga privođenja je bio nelegalno posjedovanje vatrenog oružja, ako se ne varam, je li tako? Ne čujem te, gubiti se... Jedan od razloga privođenja je bilo nelegalno posjedovanje vatrenog oružja. Nije, nisi, varaš se, i to ću ti reći. Ne postoji pitanje koje ne možete da me pitate, jer ja sam ono vaš čovek koji je toliko iskren u svemu ovome od početka, da ovo mi samo i treba da bi onda shvatili. Ne moramo nikada da mislimo isto, ali ćemo složiti u tome da se i ne slažemo i imat ćemo viteški odnos. Ja, pištolj je meni podmetnut, imaš film Istina za Mišu, dokumentarac, ne ovaj film Ko je Miša Vacić, što je snimljen pre, čini mi se, 2 godine, ovaj je snimljen pre 10 godina, dokumentarac koji govori, evo, ako imate svi strpljenje, reći mu najkraće, koga interesuje više nekukuca da nađe baš kako je određeno.
Isto je podmetnut i nikad, 6 godina je trajalo to suđenje koje je imalo i druge tačke optužnice, nikada nije veštače, nikada nisam saslušao, nikada ništa nije bilo prikazano, ni otisci, ni balistički nalaz, ništa, ništa, nikada me tokom 6 godina suđenja sudija nije pitao jednu reč o pištolju. Inače, sudija mi je bio Ivana Ramić, sve nevladine organizacije od Žena u crnom preko JHR i ostalih su svako moje suđenje bili tu, B92 je prenosio svako ročište, a kako da odgovorim to na što si ti rekao. Ja sam bio uhapšen tada 2009. septembar 20. za gej paradu koja je otkazana. Tačnije, Dačić kao ministar policije je rekao ne zabranjujemo, nego možete da je održite na 3 lokacije, kod Ušća i ne znam, još neke 2 livade. I onda su organizatori ove gej parade rekli ne, to smatramo uvredom, to jest indirektnom zabranom i mi ćemo je zato otkazati. Ja sam je to mišao, ali molim te samo da se vratimo na ovo vatreno oružje. Kako je tebi stavljeno, Čekaj, pa samo da ti kažem, jer mogu da ti završim pa ćeš me sve pitati. Znači, ja izlazim na ulicu, idem u hram Svetog Save sa još gomilom stotina mladih nacionalista i mene policija poziva na sastanak da vidimo s nekim navodnom policijskim generalom kako da sve prođe u najboljem redu. Da se dogovorimo, pošto nema gej parade, da eto i svi nacionalisti na ulicama se posle liturgije povuku kućama i ja kažem, ok, ima snimak, znači u tom dokumentarcu slučajno je snimila neka kamera, da li televizija Republike Srpske, Crne Gore, ne znam ko je već bio tu, kako ja odlazim s policajcima iza hrama na navodni razgovor sa generalom policije i oni mene odvode u stanicu Majke Evrosime. Umesto generala mene tamo čeka sudija za prekršaje, Goran Milanović ili Milenković, tako nešto, imam tačno ime, mogu ga nađem, spominje se u tom filmu, spominje se i svuda na internetu, jer sam ga svo vreme mog boravka u zatvoru prozivao, a kasnije sam imao prilike i razgovaram s tim sudijom, on je rekao, druže, ja sam za to zadužen sudija, ja sam tako sudio i Đinđića i Šešelja i svakog ko je trebao skloni s ulice zadnjih 25 godina, ja sam uvek bio sudija, i on meni određuje odma suđenje, znači kako sam doveden u policijsku stanicu, znači meni to je presedan, sude mi u policijskoj stanici, gde lažno svedoče policajci, ja sam ja pokušao da organizujem zabranjene proteste. Ja se tu bunim, oni mene isključuju sa suđenja, izvode me u hodnik i odma se donosi rešenje, pošto je prekršajni sud u pitanju i dobijam každu prekršajnu 30 dana zatvora, s tim što je presedan jedan jedini. Čuo sam da je samo za jednog Holanđanina 98. bila situacija da je istu takvu kaznu dobio, da za prekršaj dobija kaznu zatvora, ali da piše u rešenju izvršenje rešenja stupa na snagu odmah, znači pravo odatle me vode u zatvorno izdržavanje i kazna se ne može zameniti za novčanu nadoknadu. I mene iz političke stanice vode u Padinsku skelu na izdržavanje zatvora. 5. dana mog boravka u zatvoru Padinska skela pokreće se optužnica protiv mene za ugrožavanje nacionalne bezbednosti. Boris Tadić izlazi na televiziju i prva vest sam ja, posle ide Kosovo Ujedinjene nacije, gde kažu da policija vrši pretrese širom kuća nacionalista političkih vođa, Mladen Obraz, ja, ne znam, svi ostali vođe navijača tamo vamo i očekuje se sad šta će tu naći. Ko što danas SNS organizuje na Pinku gomilu analitičara da opravdava neki Vučićev potez, tako je tada bila gomila analitičara na B92 koji je objašnjavalo građanskih profesora da smo mi maltene pravoslavni talibani, da se treba očekivati kod nas naći oružje i na volšebni način se pronalazi, jel te, mali ženski pištolj Bereta bez registracionog broja, znači u navodno ormaru moje spavaće sobe, kako da ne, i mislim ono šta da ti kažem dalje, ja sam tada 5. dan u zatvoru na izdržavanju kazne. Pre toga su upali u kuću mog saradnika koji danas nije moj ideološki istomišljenik, Igor Marinković, on je ono glavni urednik Pravde, neprijatelj režima. Mišo, moram da te prekinem. On ovo zove nije... moju majku, samo da objasni, da kaže upašće vam... Mišo, molim te, moraš da me saslušaš. Dobro, ajde, ovo nije RTS i nije Pink, imaš vremena koliko hoćeš,
ali ima 45 zahteva, znači Dobro, gledaj ne, da pričam budeš to 10 što sati, ali koncizniji. moram da objasnim čoveku da ja nikad nisam priveden zbog ilegalnog oružja. Nikad u životu. Ja jesam Ok, ali osuđen. to ne menja pojentu da je tebi stavljeno na teret posjedovanje vatrenog oružja, nelegalno Ja sam posjedovanje vatrenog oružja. osuđen E za sad, to. mene interesuje, samo dozvoli, molim te da poentiram, da se Dozvoljavam pitanje. sve. Dakle, mene interesuje, ko ti smatraš da ti je podmetuo to vatreno oružje? Policija koja je vršila pretres. Mislim... Ok, završili smo s tim pitanjem i zadnje pitanje imam za tebe vezano za komunikaciju sa Vučićem. Dakle, da Dobro. li si ti imao komunikaciju sa Vučićem preko nekih aplikacija ili preko GSM-a, sasvim sve jedno? Šta ti je GSM? Običan poziv. Običan poziv, tako je. I običan poziv i ne znam, WhatsApp, danas sa svima se manje više ljudi čuju na taj WhatsApp, Viber, ali to su razgovori bili, mi se znamo 15 godina i 15 godina smo uvek imali iste teme, znači ja sam neko ko baš me briga s kim pričam, imam svoje stanovište, ono, čak da ne samo Moskva, Peking i ne znam ko će treći da bude, nego sam više za Minsk, Teheran i Pjongjang, da su nam saveznici, tako da evo Da, ali to ja sam te pratim. pitao konkretno za Vučića, da li si imao Pa komunikaciju sa Vučićem? s njim bi to bili razgovor, znači da sam ja uvek insistirao za neku tvrđu nacionalističku politiku, čak i kada je on bio nacionalista, eto. Umeđu vremenu čovjek promenio politiku, ima druge neke stavove, ja sam ostao dosledan svoj politici. Ko što sad razgovaram sa vama, ne vidim šta je tu sporno, nije jedini političar s kojim sam razgovarao, znam gotovo sve političare lično. Znaš šta je paradoks, od 8 kandidata sad za predsednika sa 5 sam lični prijatelj, znači, a znam 6. Znači jedino ne znam ovu ženu suverenistu i ne znam ovu ženu u crnom iz Moramo. Sve ostale ljude poznajem, znači i Boška, i Milicu, i Miloša Jovanovića, i mislim, ja se 16 godina bavim društvenim aktivizmom i srpskim nacionalizmom, tako da, znaš, eto. Ok, hvala za sada, I ja neću zadržavati komunicirao pošto ima sam puno. Najnormalnije da bez tih zaštićenih nekih ja nemam Skype, nemam ništa, jer nisam komunicirao nikakve posebne super tajne stvari. Tako da jesam, to bi odavno Marinika već objavila i imala. Nema ništa, mislim. Šta da vam kažem. Ok, hvala, gledamo se kasnije. Možda bi Mišo i ja objavio, pošto sam ja Đilasov bot, možda bi objavio i ja, ali nisam našao. Dobro, nema veze, šta sad. Ajmo dalje, Atamane, idemo izvoli. Dalje. Ćao, Gari. Ćao, dobroveče za predsjedničkog kandidata Mišu Vacića. Pa mene zanima, pošto se već izjasnio kao pravnik, to je da imate 3 godine fakulteta, da li je upoznat sa ruskim zakonodavstvom? Da, iskren da budem, ne sasvim znam neke stvari, ali ne znam sad na šta tačno misliš. Ovako, mislim tačno na ovo, da je predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao zakon 5. maja 2014. godine, kojim se propisuje kazna od 300.000 do 500.000 rubli, što u prevodu znači od 8 do 14.000 dolara, na, od 8 do 14.000, ta je vrednost, za korišćenje starorimskog pozdrava, koji si ti upotrebio na skupu desničara u Italiji, tako ako se ne varam. Dobro. Da, skup je bio pod nazivom Naša Evropa. Tu je bilo nekih raznoraznih azovaca, to jest ljudi koji čak danas ratuju na strani Ukrajine i pojedini su... Nije istina, nije. I ima, bilo je, bilo ih. Nije. Pa bio sam tu, nije. I većini je zabranjen ulaz u Rusiju. Nije zbog istina. Toga, šta nije istina. Ajde, završi pa ću ti odgovoriti, ajde. Znači, većini je zabranjen ulaz u Rusiju, to su organizacije čiji je rad zabranjen trajno u Rusiji od, znači, kažem, kad je zakon donesen. Znači, zakon je donesen 5. maja 2014. godine, zakon potpisao lično Putin, da. Po tom zakonu ti bi u Rusiji morao da ležiš i 3 do 5 godina robije, zato što? Znači, da sam to uradio u Rusiji. Ne, bilo gde, bilo gde, to se odnosi u Rusiji. Pa nemoj da pričam gluposti, druže, ovako da ti ja sad objasnim. Pa to nisu gluposti, ja ću citiram znači zvanična dokumenta. Ja sam, to nisu gluposti. Ne može
Putin da zabrani rimsku civilizaciju. Ti si mnogo neinformisan čovek. Na Kremlju imaš snop sa sekirom kao jedan od simbola pored dvoglavog orla. Moskva sebe smatra treći Rim. San Petersburg je i građen po uzoru na Rim. Znači, problem sa neonacizmom i Azovcima je problem današnjice i tu sam apsolutno na strani Ruske Federacije. Isti a mislim, stvarno, ti posećaš njihove skupove? Ma, ti samo da ti objasnim i sad ću vas sve uputiti da ljudi vide istinu. Ako možeš sad postaviti pitanja, me pustiš da ti odgovorim i da te, brate, onako doživiš jedno prosvetljenje, zato što je mnogo smešno to što si rekao. U najkraćim crtama, u septembru je bio skup u Beogradu, u hotelu Moskva, koji sam ja organizovao, gde su bile sve partije učesnice tog skupa u Rimu. Inače, danas je taj isti skup u Madridu gde sam pozvan, gde sam čak i najavljen bio, ali sam ostao u Srbiji jer sam u kampanji za predsednika i nisam otišao tamo. Inače bi svakako otišao, a reći vam tu još neke detalje. Znači, sve te organizacije su proruske, nisu pro neonacistički Azov, a sad ću vam objasniti kako. Skup, mogu dati link da se nađe, vesti o tome. U stvari imate na YouTube Srpska desnica, ako mogu ovde podelim, ceo skup u hotelu Moskva, znači gde su bili i Italijani, i Španci, i Grci, i Nemci, i Portugalci, i Rumuni, i Grci, i bili su iz Rusije, partija veterana Rusije sa sve crvenom zvezdom petokrakom. Skup je otvorio Juri Babunski, poslednji heroj Sovjetskog saveza koji je dobio taj orden 79. u ratu u Afganistanu. I šta je suština? To su evropske desničarske patriotske partije koje su deo AFP, Alijansa za mir i slobodu. Ta Alijansa za mir i slobodu je sada na zadnjem glasanju za sankcije Ruskoj Federaciji od strane Evropskog parlamenta glasala protiv sankcija. Bio sam učesnik te WhatsApp grupe predsedništva AFP gde sam prvi rekao treba da se glasa proruski. Glasuje konkretno poslanik Zlatne Zore, koji se, pošto se raspala Zlatna Zora, koji se nalazi u zatvoru sada u Briselu, ali ima laptop i iz ćelije ima pravo, nije mu oduzet mandat, samo su ga zatvorili evroliberali zbog nekog verbalnog delikta i on i dalje vrši svoju funkciju evropskog poslanika i glaso je, znači, protiv sankcija Ruskoj Federaciji kao poslanik parlamentarne grupe Alijansa za mir i slobodu AFP. Dakle, i u Rimu, i u Beogradu, i u Madridu su poslate poruke proputinovske. Znači, svi ti lideri desnih opcija, to jeste tvrda desnica, su ljudi koji između Azova i Ruske Federacije apsolutno su na strani Vladimira Putina. Što se tiče tog zakona, on zabranjuje nešto što liči na rimski pozdrav, a ne rimski pozdrav, on zabranjuje pozdrav Hitlerovaca Sieg Heil iz doba Trećeg Rajha, znači nemačkih nacista, a ne rimskog carstva, jer suludo je zabranjivati nešto što je staro više hiljada godina. Inače, baš sam izučavao, i to zbog vas liberala koji volite da krivotvorite činjenice, sam pozdrav neonacista je išao u ravni podignute ruke u visini ramena, znači to je 90 stepeni, a 45 je stepeni, znači oštro u vis, je rimski pozdrav. Imate gomilu slika i Mussolini je kopirao Italijane, jer je li ti Italijan, a Hitler je imao drugačiju modifikaciju. Ne postoji nemački vojnik koji drže to gore. Znači, gomila slika gde su Mussolini i Hitler zajedno i razlika je u pozdravu. Ja, imate snimak tog mog govora gde ja govorim na latinskom da je Rim večni grad, da ti putevi vode u Rim i da kad si u Rimu treba da se ponašaš kao Rimljanin. To su tri latinske izreke. Mišo, polako, brate, samo molim te. Samo polako. Dobro, polako, ali ja nisam domaćim temama stvarno. Ja nisam diktaj Liro. Ja sam antifasista. Zaharovu ovde u
Ja, dobro, ali ja, ja nemam problem s tim, ljudi, ja sam na paradi besplatnog kuka. Sve to, ali kažem ti, ima historiju, ja. Pa možemo da gledamo i da učimo, bro. Taj odlično, da a onda nemojte da, da dozvoljavate gostima da pričaju gluposti da sam ja učinio Zig Heil ako sam ja učinio Ave Cezare, pošto je evidentna razlika. Dobro, Mišo, ajde da pustimo Atamana. Atamane, da si završio, da idemo dalje, molim te. Pa ja sam čuo sve ovo što je Miša rekao, ja ništa od toga znači ne priznajem, ovo su neka opravdanja, mnogo smešna i meni nelogična, ali dobro. Sam je rekao da ne poznaje rusko zakonodavstvo, ja za razliku od njega nešto malo znam, i onda znam kako bi se proveo u Rusiji za ono što je uradio ovaj, u Italiji, također znam i kako, kako mi joj kaže. A posebnu težinu tome što je on uradio, znači da ne govorimo o svemu ostalom što je radio, posebnu težinu daje da je on školovan u Nemačkoj. Ja ne znam koliko bi se Putinu to svidjelo. Znači, stvarno da si građanin Rusije mnogo loše bi prošao. Putin koji je u Drezdenu proveo veći deo svog radnog veka kao mlad FSB-ovac, to jest KGB-ovac. Atamane, brate, ja znam za tebe da si opterećen mojom ličnosti i da si čak imao više rasprave s mojima tu na lokalu Velika Plana, Smederevska Palanka. Slobodno nastavi da, da se baviš karikaturama i krivotvorenjem, ali daj ljudi ostali da pitaju šta imaju da pitaju. Mrzi me, uživam u tome, ajmo sljedeći. Idemo Krtko. Gde si Krtko? Ja imam tri pitanja ovaj za Mišu i bit će vrlo kratka. Prvo da pitam da li kao predsjednički kandidat poznaje ustav i ustavno ovlašćenja predsjednika Republike? Da, ali u kampanji čovjek može da se izjašnjava o svemu što hoće. Ne, da li poznaješ ustav i ovlašćenja predsjednika Republike po članu 112 Ustava Republike Srbije? Naravno, evo ti. Ček da nađe ustav. Bukvalno, evo, držim ustav u ruci, stavim mi pored Biblije. Kaže, nadam se držiš ustav u ruci. Ne. Državna vlast ograničena je pravom građanima. Nemoj da mi čitaš ustav. Ja te pitam, da li poznaješ član 112 Ustava Republike Srbije i ovlašćenja predsjednika Republike? Pa evo, vidim, dobro, i šta sad? Da li kao predsjednički kandidat poznaš Ustav Republike Srbije? Pa ćeš da ti pročitam? Ne, da mi kažeš... Znači poznajem. Poznaš šta piše u, u članu 112 Ustava, ali da mi ne čitaš. Pa kako se ti možda znaš da li ja čitam ili ne čitam? Pa valjda si pravnik, da možda znaš. Upali video poziv. Ja imam ustav i mogu vam pročitam, ne znam na pamet šta piše, ali hvala Bogu imam ga kraj sebe i uvek mogu vam pročitam, tako da nije sporno. Čitao sam ustav 1000 puta i treba ga čitati, treba ga poštovati. Krtko, ajde dalje, pitaj sledeće pitanje, čekaju ljudi. Sledeće pitanje je da li ovo će biti malo ovako zanimljivo i smešno pitanje, da li ćeš dati ukoliko budeš izabran, što se naravno neće desiti, ukoliko budeš izabran za predsjednika Republike Srbije, da ti se napravi nova stolica, jer ti nizak rastom, a bojim se da se nećeš videti iza onog stola gde sedi predsjednik Republike. Ne bih pravio novu stolicu, ali nizak rastom je i Vladimir Putin i ovaj, kako se zove, prethodnik Makrona, onaj Nikola Sarkozy, bio je i Napoleon, Izak i Cezar, mnogo niži ljudi ima od mene. Makron je mnogo veliki. Pa dobro, Krutko, ali Sarkozy je baš nizak. Ne bi menio novu stolicu kada me budu izabrali, Bogu hvala. Ne očekujem sad na ovim izborima, očekujem da će biti najveće iznenađenje, ali za neki možda 2, 3, 4, 12, 20 godina svakako. Pa dobro, mlači čovek, verujem da će, da će doživjeti. I treće pitanje je da li
su ti negde, da li su ti negde članovi SNS-a sakupljali potpise, ali nemoj da izmišljaš da nisu. Pa kako je pitanje, da li su mi negde skupljali, ali nemoj da izmišljaš da nisu. Da, to je nisu. Ono kao Šešelj u Hagu, odgovarajte samo sa da ili ne, samo sa da ili ne, i onda je Šešelj rekao, dobro, da li tvoji roditelji da znaju da si pedija? Siguran sam da su ti u Lebanu članovi SNS-a sakupljali potpise za predsjednika Republike. Ne. Znam, u Lebanu mi je skupio Kempes, Dragan Kempes, koji je predsjednik veterana i koji je član Srpske desnice, koji je bio na listi lokalnoj SPS-a u formi koalicije lokalne Srpske desnice i SPS-a, onda sposuđo s njima, sad je bliži tamo SNS-u, ali on je formalno Srpska desnica i predsjednik veterana Lebana, znači svi ga znaju, harmonikaš i FK Bošnjak iz Lebana, tako da... Gospodine Vasić, on nije, ako misliš na da njega... Da poentiramo. On je Srpska desnica, čovjek. Da li vi mislite da je vaša organizacija kao 1389 i vama slične organizacije profašističke organizacije, jer se zalažu za ograničavanje pojedinih ljudskih prava i sloboda u Srbiji? A gde je to pročito, molim te? Ja postavljam pitanje, vaše da mi odgovorite. Mislim da nije, nigde se ne zalažemo za to što ste izgovorili. Ja sam u šoku kakve ideje sulude imaš, ali kad imaš zamisao da bi menio stolicu na kojoj sedi predsednik, nije to presto, znači može sedi u bilo kojoj stolici. Tako da, onda mi je jasno što zamišljaš i te zabrane i ograničenja ljudskih sloboda. Ja sam antifašista, ponosan na antifašistički pokret mog naroda, i četnički i partizanski. Moj deda je bio partizan, sahranjen je prošle godine s pesmom Partizan sam, tim se dičim. Ja jesam pročetnički, ali sam najviše smatram ispravnijom ideologijom to nego internacionalizam i komunizam, ali to nema veze sa borbom protiv okupatora. Nisam za kvislinge, nisam za saradnju s okupatorom ni u kom obliku. Da sam 43. Bio u ovim godinama, sigurno bi bio u jedinicama koje bi napadale Nemce. E sad, šta je suština? Kao što je Putin pomirio Belogardejce i Crvenoarmejce, mislim da i mi u Srbiji treba da se izmirimo, ne ono lažno pomirenje u Skupštini što je izguro SPO, da se izjednače ravnogorske penzije sa penzijama boraca NOB-a, već ideološki da stavimo, to je bio sukob pre 70 godina, danas treba da imamo patriotsku svest koja će oba pokreta uvažavati. Postoje u Gornjem Milanovcu grob, dva brata, jedan je bio četnik, drugi partizan, i voleo bi i sa predstavnicima ne znam, Skoja ili neke pro-partizanske organizacije, možemo dalje, četnika, da zajedno položimo vence jednom i drugom, jer su se oba borili za slobodu protiv okupatora. Tako da, jesam antifašista, učestvujem u besmrtnom puku svake godine za dan pobede nad fašizmom i nacizmom. Eto. I ma koliko se tebi pričinjavao neki fašizam, možeš da ga vidiš samo u ogledalu kao autoprojekciju, kod mene ga nema, ali neću zato negirati razne istorijske tekovine koje su postale hiljadama godina pre. Mi danas svaka druga reč u javnom govoru svih jezika ti je potekla iz Rimskog carstva. Znači, od krune ti je, od korona danas, eto ovaj virus, ali to je venac, zapravo simboliše venac koji imao Julije Cezar, pa dalje ovacija, aplauz, veteran, mislim, ne, bukvalno da uđete etimološki u značenje većine reči, izvor ime Rimsko carstvo, pa šta se treba da ne govorimo neke reči ili ne koristimo neki pozdrav zato što je posle neko to zloupotrebio. Ajmo dalje, ljudi. Mišo, popi malo vode, sledeći govornik je
onako, žešći malo, ali ga molim unapred da ne izgovori ni jednu uvredu. Brate, ne sam ti dao papuče. Šta sad, brate, moram... sad nemoj, što si mi dao papuče da, da, da ovo, mislim, Filipe, izvoli. Mito i korupcija. Dobro veče, ljudi, dobro veče, Vaciću. Dobro veče, Filipe. Tri kratka pitanja. Kada ćeš da dođeš u Šabac? Dana što smo bili uz Nebojšu Zelenovića protiv Aleksandra Vučića, pobacaš u Drinu? Ja da nemam problem. Tri sa... pitanja. Ajde, tri pitanja. Tu radikalsku metodologiju nemoj na mene isprobavaš. Ja sam to davno provalio. Drugo pitanje. Da li znaš da su ti na skupu srpske desnice u Šabcu bilo 90 članova SNS-a, koji su, od kojih su neki na mostu tukli srpski narod? I treće pitanje, šta misliš o ruskom fašisti Rogozinu koji je isto što jazovci u Ukrajini? Eto, toliko. Ajde, pa idemo prvo. Ja sam protiv i Vučića i Zelenovića. Zelenović je tada bio gradonačelnik kao relikt režima Borisa Tadića koji je došao na vlast državnim udarom 5. oktobra i DS je od 5. oktobra vladao Šapcem sve do sad. Boris Tadić je došao na vlast 5. oktobra, nemoj da miđaš teže. Nego ko je došao? Zoran Đinđić. Došla je Demokratska stranka. Došla je Demokratska stranka, Boris Tadić je učestvovao u 5. oktobru, čak je bio nešto Boris Tadić nije učestvovao u 5. oktobra i dalje. A dobro, učestvovao je ovaj tvoj drugi Šapčanin što su ga posle tukli zbog one slobine lutke, pa su mu svašta radili što isto sad sa Zelenovićem. Pa nije Boris Tadić učestvovao, nemoj da vi... A dobro, ja mislim da je ovdje bio ukapšen. Zelenović nema veze sa Borisom Tadićem. Sve žuto, sve žuto, jezam, ja ne lažem, to reci svoj mami da laže. Ja... A čekajte bre, ljudi, polako bre, Filipe, opusti se, popusti čoveke da odgovori bre, pa čekaj polako. Ja mislim da Boris Tadić je dao negde izjavu da je on nešto bio privođen tako. Poenta je da svi iz Demokratske stranke, čak i ovi koji su danas u SNS-u i ovi koji su u svim ostalim derivatima, su za mene veleizdajnici. Znači, od Zelenovića, Dušana Petrovića, pa nadalje svako ko je bilo kakve vezimo s Demokratskom strankom, je za mene neprijatelj moj politički. Što ne mora znači da ga mrzim bilo koga, ali Zelenović je čovek koji je mene pljuvo i sad ću ti otkriti, Filipe, ma koliko da si kurčevit, ali nisi informisan. A drago mi je da imamo i take neistomišljenike, treba poštovati hrabre ljude u svim oblicima, znači bez obzira na slaganje ili neslaganje. Znači, Zelenović je prvi put mene napao 6 meseci pre mog tog osnivanja odbora u Šapcu, kada sam prešao cenzus u Medveđi. I rekao je, ima snimak, to vam mogu isto dostaviti. Ja sve što pričam mogu da dokumentujem video snimkom koji postoji na internetu. Znači, rekao je za N1, govoreći na Trgu Republike, da ga je sramota, citiram, što deli planetu Zemlju sa ljudima poput Miše Vacića, a ja sam tad uzeo 6,52 u Medveđi, prvi izlazak srpske desnice na lokalne izbore i napravili smo zapažen rezultat i on je ničim izazvan, znači bukvalno sam možda čuo za njega, ali nisam obraćao pažnju, totalno nebitan neki gradonačelnik, ima još 162 predsednika opštine i gradonačelnika, što bi se ja bavio njime, kad znam da je Dušan 10% Petrović glavni bio u Mačvi i da je on faktički stvorio tog Zelenovića. Ali, kao čovjek koji sam pravdoljubiv, on je mene isprozivo i ja sam to upamtio. I onda kad sam došao u Šabac, ja, evo me, Zeleni, znaš, što si čačko mečku? Bukvalno ga ne bi spomenuo da me nije tad za Medveđu isprozivo. E, ja sam ga onda uzo, rekao što sam rekao, ceo snimak mog obraćanja tada postoji na internetu i nigde nisam, ti si ili patološki lažov ili si neinformisan, rekao ljude koji su protiv Vučića. Nemoj da kvalifikuješ ljude kao lažove, ljudi postavljaju pitanje, nema potrebe za ličnim. Dobro, ali tvrdi da sam rekao da ću baciti u SAO Drinu one koji su protiv Vučića. To nisam rekao, to je laž. To je bila izjava, to je bila izjava koju su mediji preneli. Ja ne znam kome si to rekao, ali su mediji preneli. Imaš snimak. Ne mogu ja koji sam opozicija Vučiću da bacam u Savu neko ko je protiv Vučića.
A srpska desnica nije izašla na izbore u Šapcu. Ti si radio miting za SNS u Šapcu. Ne, ja sam radio miting da srušim Zelenovića i hteo sam da izađem na izbore u Šapcu, ali nismo uspeli da se organizujemo. Eto, ja nemam šta da tu lažem, izmišljam. SNS je uzo deo nekih ljudi koje sam ja okupio i to se dešava, brate, pa vama preleću svi živi, ne zna se više ko je u kojoj stranci među žutima. Oni su uvek bili u SNS-u, samo pozajmeni tebi za taj miting. Ne. Nisu. To je ekipa jedna koja je bila četnička omlada, ja ih jako dugo znam, oni su bili, ne taj miting, ja ti pričam o osnivačkoj ovoj skupštini srpske desnice. Skupština i miting ispred opštine su ti bilo 90% ljudi iz SNS-a. Ako nije, imaš pitanja, brate, čekaj. Nije istina, čoveče, jer sam ja doveo svoje ljude iz različitih gradova i bilo je to što su posle neki prešli ovde, prešli onda i meni prelaze ljudi, iz raznih partija prelaze kod mene. Znači, ljudi su promenljiva kategorija, danas je neko ovde, neko tamo. Ja se trudim da budem beskompromisno dosledan svojoj ideji srpstva, ali stvarno ne mogu da utičem da li će neki čovjek danas biti u Novoj Srbiji. Bili su uglavnom... Čekaj, Mišo, zavije sedište srpske desnice u bivšim prostorijama SNS-a, gde je SNS bio ranije, koliko se ja sećam, u Šapcu. Jeste. Oni su izašli iz tog lokala, uzeli su veći lokal kod hotela Šumadija, čini mi se, a mi smo u taj prazni lokal ušli. I znaš koliko puta se desilo da negde gde sam ja iznajmljivo prostor, posle mene ušao, ne znam, Radulović ili Zavetnici, ili pre mene je bio neka druga stranka, DSS, pa Vulin. Mislim, šta će kad SNS izađe iz nekog poslovnog prostora, da se taj poslovni prostor sruši? Da. Ne, ovde je obrnuta situacija. Ovde si ti izašao, oni su ušli, koliko se ja sećam. Ne. Oni su bili... Oni su bili... Oni su bili, on je ušao i sad je to prazno, ne postoji ništa. Tako je. Oni su bili i našli su nešta veće, skuplje, šta ti ja znam... Ni ne znam da ime, ali znam da je to posle bilo prazno i ja kad sam pitao ljude šta ima u gradu da se iznajmi, rekli su imate ovo, ćete ovo, ću to. I to je to. Ja ono svoj prostor brendiram. Rogozin, Dejo, Rogozin nije odgovorio. E da, Rogozin. O Rogozinu mislim sve najbolje. Ako je u pitanju Dimitri Rogozin, apsolutno sve najbolje. On ima istu zastavu kao Azov, samo što je crvena, čoveč. Dimitri Rogozin, koji je direktor kosmičkog programa Ruske Federacije, koji je veliki srpski prijatelj, pusti si simbole i mislim istu zastavu. Pa čekaj, on je nosio transparent, svi belci ujedinite se protiv crnaca za Afriku. Rogozin se bavio protiv crnaca iz Afrike. Da, Rogozin je se u početku bavio protiv crnaca iz Gari. Svi belci ujedinite se protiv crnaca. Kasnije ga je Putin unapredio u vođu svemirskog programa, bla, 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 pa je od 2001. počeo političke raste. Ima molite, pošalji mi to da vidim, pusti mi bilo gde, i ako te nemam za prijatelja, prihvatit ću, volio bi da vidim da je Rogozin bio fašista, rasista, šta god. Ja nemam podatke o njegovoj mladosti, ali znam danas da je Rogozin veliki prijatelj našeg naroda, da se bavi kosmičkim programom Ruske Federacije, da je ruski nacionalista sa njegovom partijom Rodina, čiji je on član, a Aleksej Žuravljev sam potpisao kad sam bio prošle godine memorandum o saradnji partija Rodina Otačbina i mislim da nemaju sigurno Koazov, jer ime, sad sam siguran 100% imaš kod mene slike s petokrakom, njihov grb je petokraka, danas grb, znači partije Rodina je crvena zvezda. Mišo, ajmo da se vratimo na Srbiju. Pa dobro, odgovaramo ona, samo da ljudi iz partije Rodina i Rogozin nisu to što on misli, da li je nekad Rogozin u mladosti imao nešto. Evo, napravili ti okačiti gore, samo da me ne izbacimo. Dobro, Filip, dobro. Postavljamo i da vidim, ali danas s tom partijom imam saradnju i oni su antifašistička partija. Saša Popović je sledeći, Sale, dobroveče, izvolim.
E, dobro večer. Samo bih zamolio deo da Miša, dok postavljamo pitanje, isključi mikrofon, jer javlja se mikrofonija, pa niti čujemo mi njega, niti... Ja ne znam. Važi, u redu, hajde. Mišo, samo isključiš mikrofon, ja pitam te šta hoću, pa ti kad hoćeš da odgovoriš ne ja, bilo ko, ti ovaj posle uključiš da bi se bolje čuli, znaš. Tehnički je stvar. Evo, isključio je, okej. Da, da, isključio, okej. Šta me zanima, me znam, čuo sam da si završio, u stvari nisi završio pravni fakultet, i imaš zvanje pravnika, to je istina, možeš da imaš zvanje pravnika. Ako je za radost, nećeš biti ni sudija, nećeš biti ni advokat, nećeš biti ovaj, nećeš moći da se baviš pravom. Zato što si pravnik, a nisi diplomirani pravnik, nemaš zvanje diplomiranog pravnika. Interesuje me, na kom si smeru studirao u Nemačkoj, pošto kažeš da si ekonomski fakultet završio u Nemačkoj, interesuje me, znači, koji smer, na kom jeziku si studirao, rekao si da si studirao, čini mi se u Düsseldorfu, ako se ne varam, i interesuje me na kom, kako se zove, univerzitet koji si studirao, fakultet. Toliko, eto, neću ništa više da te pitam. Hvala, Sale. Mišo, možeš? Jer si popio vodu. U Düsseldorfu, to se zove, mogu, brate, slikam diplomu pa da vidiš, znači, Beruf, šule, na nemačkom jeziku, redovna škola, 4,5 godine sam živio u Nemačkoj, znači, oni imaju drugačiji sistem školovanja. Ja sam tamo otišao sa pozicije ovde drugog razreda srednje škole i onda sam tamo... Kako ti rekao da se zove, Mišo, izvini, nismo čuli, izvinjavam se. Beruf, šule, znači kao ekonomska škola, poslovna škola. Da, da, izvoli, nastavi. Naći ću pa ću objaviti tu moju diplomu, mislim. Nema šta da krijem, pa ćeš videti sve sama. Šta se smeje, oj Nikola? Šta je drugo dalje pitanje bilo? Rekao sam za, na kom jeziku, na nemačkom jeziku. Halo? Koje je bilo drugo pitanje, ne mogu da se setim, izvinjam se. Sala je pitao samo jedno. Na kom jeziku, da, završio kako je, te završio zove? Završio je Sala, idemo, idemo. Na kom idemo jeziku dalje. Je studirao, ne, pitao je na kom jeziku je studirao Miša, to je pitao Sala. Na nemačkom, na nemačkom. Mišo, na nemačkom ili na mađarskom, nisam čuo. Na nemačkom, samo u Vranju govori mađarski. E, dobro. Idemo dalje. Imam ja samo, izvini, Dave, samo jedno potpitanje. Mišo, ti imaš, pretpostavljam, diplomu, zapravo imaš sertifikat iz nemačkog, pa me interesuje koji nivo imaš sertifikata nemačkog jezika? Nemam ni jedan nivo, nisam nikad otišao u neku, kako se to definiše, kurs ili šta već da bi dobio zvanično, koje zvanje imam. Ja sam otišao u Nemačku. A kako si pratio nastavu na nemačkom bez sertifikata? Pa učio sam jezik. Šta će, zašto ti treba sertifikat da bi znao jezik? Ne, mislim, na kom nivou si učio? Na koji nivo imaš nemačkog danas? Na to mislim. Nikad nisam otišao da ne znam, završim. Ja sam otišao tamo, upisao školu i u početku sam pričao na engleskom. Išao, upisao odmah redovnu njihovu školu. I kad ti je sila prilika, vrlo brzo moraš da naučiš. Tako da ja sam krenuo prosto, ono, prvo ruke, noge, engleski, i posle nekih 6 meseci sam počeo pričam nemački kod srpski. Ich verstehen. Deo, nastavi. Hvala vam. Idemo dalje. Katalea je sledeća. Katalea, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Mišo Vaciću, vi gece zinen? Sehr gut, danke. Dir? Aus gezeichnet. Evo ovako, pošto smo do sada, imam samo dva konkretna pitanja. Mislim da treba se bavimo Srbijom, i pošto sam gospodina Vacića slušala u nekoliko emisija, nigde nisam čula, a pošto sam zdravstveni radnik, nigde nisam čula nikakav plan za mlade lekare koji završe osnovne studije. Šta se dešava sa specijalizacijama
zašto se lekari ne šalju na specijalizacije i da li imate neki konkretan plan kako to da rešimo, pošto da bi neko bio iskusan kardiolog, anesteziolog, infektolog, kao što smo videli u celoj ovoj epidemijskoj situaciji, da li znate koliko godina treba da se stigne do tog iskustva i zašto mlade lekare niko ne šalje na specijalizaciju, nego specijalizacija ide o našem trošku, a kasnije nas uslovljavaju različitim uslovima da bi bolnica, ordinacija preuzela finansiranje iste. Kataleja, to je nepravda, slažem se sa tobom, ne znam tačan broj godina koliko treba, znam da je medicinski fakultet najduži u svojoj osnovi za studiranje, 5 godina pa onda dalje te sve specijalizacije. Izvinjam se što vas prekidam, medicinski fakultet, osnovne studije traju 6 godina. 5 godina, eto, a bilo je 5 kad sam studirao, to je sad po Bolonji 6, bilo je 5 pre 15 godina. Pa pre 15 godina, ali sada trenutna situacija je takva, izvinjam se što sam vam upala u reč, samo da moram da dodam, 6 godina osnovne studije plus 5 ili 6 godina specijalizacije. Znam, ali ja nisam student i ne bavim se studentskim pravima, niko student se nisam bavio studentskim pravima, nego me više interesuje nacionalizam. Što se tiče doktora, smatram da treba da osnovna plata bude 1.500 evra, jer vi ste heroji kojim ste se sačuvali mnogo života, ali što se tiče samog programa nemam, ne mogu vas slažem. Ja sad pa kako, tu da... onda možete biti predsjednički kandidat, a da pa nema... Pa ću uzeti eksperte najbolje za savjetnike, ja nisam predsjednički kandidat za ministra zdravlja, ja nisam predsjednički kandidat za direktora lekarske komore. Ja imam u svojim redovima lekare koji će se onda tim pitanjem baviti. Doktor, profesor, Raša Kovačević, koji je naš najbolji doktor za radijaciju, je član Srpske desnice, bio je i poslanik, ovaj odbornik Skupštine opštine Vračar ispred Srpske desnice. Da, doktora za radiologiju, ne za radijaciju, pretpostavljam. Da, da. Dobro. Imam još neke medicinare, pa ću njih pustiti da se bave time. Ja zaista nemam sujetu da pitam. Znači, biti dobar vođa, dobar predsednik ne znači da znaš sve sam na pamet, nego da umeš da probereš dobre savjetnike koji će ti onda pomoći da dođete do najboljeg rešenja. Sviđa vaš odgovor i mislim da ste upravo zaslužili moj glas na predsedničkim izborima. Imam samo još jedno kratko pitanje. Ako nije problem i ako ne oduzimam baš mnogo vremena, da glasam za mene, onda ne oduzimaš vremena. Ali mogu da popijem samo malo vode pa da nastavim sa pitanjem. Popi, pa čekaj, ovde ja sad molim sve učesnike ovog space-a da popiju malo vode, jer kako ćete pričati s Mišom Vacićem ako ne pijemo svi vodu? Voda je obavezna. Samo zanima da li je gospođa iz Beograda. Ništa. Evo, ja mislim da je do ovog sada. Bravo, gospodine Miša. Bravo, svakako. Ali imam neku, imam drugačiju nema veze. Nisam prijavljala od Space-a, samo me je zanimalo, da li smatrate da je hidratacija zaista ključ zdravlja predsednika? Pa, svi ljudi treba da se hidriraju i ja stvarno pijem puno vode. Znači, ako kažu ono 3 litre dnevno, ja mislim da popijem 5. E, dobro. Znači, vi ste okupili... Ne predsjednika samo, nego svake osobe. Ljudi, svi treba budemo zdravi. Ono, ko se ne čuva, ni Boga ne čuva. Tako da... Političar mora biti zdrav. I predsjednik mora biti zdrav. Da. Ako umetnica mora biti zdrava, onda i političar mora biti zdrav. Ali ja prvo polažem na ono zdravu glavi. Što kažu, samo zdravi u glavi protiv sistema. E, ajmo dalje. Hvala ti, Kataleja. Marko S. je sledeći, pa neću. Marko, izvoli. Pozdrav. Ovako, htio da pitam, pošto si rekao da voliš Rusiju i to, mislim, hvalio si se tako to, pa Vučić će verovatno da uvede sankcije posle izbora Rusiji, pa me zanima da li ćeš i dalje da budeš tako blag prema njemu da ga ne kritikuješ posle toga. Ja mislim da samo nisi čuo kad ga kritikujem, a posle toga ne može, nikome se to ne može dozvoliti, pa ni njemu.
I ja smatram da dogodili se to bez obzira da li ih uveo Ponoš, Vučić, ja ako pobedim znam da ih uvesti neću, onda treba svi da izđemo na ulice i da pokažemo da narod ne deli to mišljenje, jer ne sme se po cenu ni po koju, znači, dozvoliti uvođenje sankcije Ruskoj Federaciji. Mene je sramota što smo uveli Belorusiji, ali to se da ispraviti i uzdam se u to da će se ispraviti, a uvođenje sankcije Ruskoj Federaciji svrstalo bi nas među države neprijatelje ruskog naroda i sve što je u mojim moćima, koliko ona mala bila ili velika, ja ću činiti da se to spreči, kažem, makar po cenu da idemo svi zajedno na ulice. Eto. Mislim, to kad uvede, onda je kasno već. Znači, ja smatram da treba preventivno delovati i stvarati takvu jednu klimu da je izdaja Kosova neoprostiva i stvar koja se ne sme desiti i uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji stvar koja je neoprostiva i koja se ne sme desiti. Jer ako se nešto već desi, za prostim lekom ne možeš žaliti, nego mora da postoji jedna klima da nikada nikome ne padne na pamet da nas zavadi sa ruskom braćom. Nikada, Mišo, nikada. Hoćeš ti sa nama na ulicu ako nas Vučić pokrade sad na izborima? Pa ne znam, mora da postoji jasan dokaz da je pokradeno. Pa naravno, ja da izađem na ulicu, dokaza da... Ja da izađem na ulicu, da bi izašao na ulicu, neću, jer sam 10 godina, 6 i više proveo na ulici u prazno, ali ja sam ako isto. Se... Ako se desi nešto, kažem, kao što je ovo, ja smatram da od izlazaka na ulicu, a da se posle toga vratiš kući, nema ništa. Bio sam na ulici za gej parade, za Ratka Mladića, za Radovana Karadžića, za Kosovo mnogo puta, izduvamo se i nikom ništa. Ako se desi neko zlo, onda više nema nazad. Znači, zato treba preventivno delovati, stvarati političku klimu da se do tih zlih, da kažem, prelazaka crvene linije nikada ne dođe, jer ako bi se došlo, onda stvarno, znaš, nije ko ne izađe na ulicu, nego taj ko izađe, a vrati se posle toga kući bez da se ispravila ta nepravda, onda ne treba se vraća kući. Jer ajmo ja, dalje. Ja nemam više snage da izađem na ulicu, pištim, trubim, vičem, ne znam šta već, protestujem i da onda ovi koji su na vlasti, ha ha hi hi, izduvali su se, bace suzavac, rasteraju nas i nikom ništa. Ako se borimo, onda mora da se borimo do kraja, a da bi se borili do kraja mora postoji dovoljno jasan razlog da se izađe do kraja. Ako se ne izađe do kraja, onda je to performans, onda je to neka akcija unapred planirana, pola sata trajanja, bla bla. Mišo, pomeri se malo do rutera, prekidaš, zaista, idemo dalje, neću, izvoli. Hvala, Dejo. Dobroveče svima, dobroveče za gospodina Mišu Vacića. Ja sam imala neka razna pitanja, od kojih sam umeđu vremena odustala i sam na neke dobila odgovor, ali imam jedno vrlo bitno pitanje po gospodina. Da li imate nekog ko se bavi vašim odnosima sa javnošću? Ja, šta da ti kažem, ono, dobroveče i tebi ili vama, ne ja znam. Ja se izvinjam, mi smo na vi, ja sam vjerojatno malo starije. Da, bit ćemo onda na vi, poštujem to, ja više volim ono, na ti, ali ću uvažiti vaše, vaš izbor i jeste stariji, mislim, verujem po glasu. Imao sam, pa sam, ne znam, otero, pa sam opet imao, pa nisam, pa trenutno imam neki tim ljudi koji se time bavi, ali moram da priznam da jedan dobar deo nisam imao. Znači, čak i kad sam imao neku kao osobu koja je šator šef kabineta i bavi se medijima, pa više me je sabotirala i vršila diverzije, zato sam i otero. Tako da, ne znam šta da vam kažem, svestan sam mnogih mana mog pojavljivanja u mnogim medijima, ali neću sada da budem ono kao Kalimero, nije do mene, to je nepravda, ali se raspolažeš s onim što imaš u datim okolnostima, tako da ja bih voleo da imam u sebe najbolje stručnjake na svetu, ali nema. Pa da vam kažem, s obzirom da se vi kandidujete za predsednika države, mislim da bi bilo neophodno da hitno nabavite nekoga ko će da poradi na vašem nastupu u javnosti, s obzirom da, mislim, sutra treba predstavljate mene i
Tako je, ostatak ako me Srbije. Izabere, ako me izabere većina, ako me ne izabere... Pa tačno tako, ja ne mogu nažalost na većinu da utičem, ovaj, da li će vas izabrati ili ne, ali svakako ne bih volela, ako bi mogli da me ne prekidate, ovaj, samo ne bih volela da imam predsjednika koji će sutra, ne daj Bože, nekoj stranoj delegaciji da se obraća sa brati, ti si malo kurčevit i šatro i znači morali bi stvarno malo samo znači da poradite na tom nekom javnom nastupu. Ako su to najveće zamerke na mene, onda veruj mi da trebaš prvo da glasaš. Da trebate prvi da glasate za mene, jer ja to mogu da ispravim baš brzo i lako. Pa nije stvar do mog glasanja, nego kako da vam kažem, ja ne bih volila tako ni da se predsjednik mesne zajednice obrća, a ne predsjednik države. Ja mislim da je mnogo bitnija. Najveća ovaj titula ja u ovoj državi. Ja mislim da je mnogo bitnije ono suština, karakter, ličnost, hrabrost i spremnost da se radi. Pa dobro, to ćete nam pokazati verovatno vremenom, ali s obzirom da još uvek to niste predsednik, pa nismo videli šta se možete na toj, za početak bi bilo lepo da poradite na toj. Beskičmenjačka i koja će šta, da onda dođe strancima i sa svima nije... Ja se izvinjam, prekidate se jako. Deo, ga ne čujem samo ja ili... Da, Mišo, imaš problem, priđi do rutera malo. Internet je u problemu. E, pa dobro, pričaj. Okreni nulu, Mišo. Da, na zupčaniku. Suština je... To je brojčanik, nije zupčanik, brojčanik. Pa, da, zupčanik, brojčanik. Šta je zupčanik? Ono na biciklu. Ono na biciklu. Te lanac, otko zupčanik. Dobro, poenta je da ako je najveći problem u persiranju, stvarno bi se potrudio da to ispravim u svojoj budućnosti, ako će to da doprinese. Pa doprineće vašoj kampanji svakako, ukoliko, kako da vam kažem, samo malo podignete to na neki viši nivo, mislim da ćete mnogo bolje sebe predstaviti nego što to... Ja ne patim od toga da sebe predstavim nešto bolje, ne mislim skandujem za mi sveta pa da svi treba me vole. Meni je suština da kandidujem svoju ideju i totalno sam im jako Miša Vacić nebitan, bitna ideja. Ja bih volao ima još 10 ljudi koji ovde pričaju istu priču, ne samo ovde na Spaceu nego na ovim izborima, jer nebitno je ko se kako zove, suština je srpska priča, od Nemanjića, Karađor do momaka s Košara, znači nacionalizam. Ja sam samo portparol te borbe neprestane koja traje već 1000 godina od Svetog Save do naših Solunaca. Znači to što ja nekom kažem ti ili vi, žao mi je. Ono, ako mi je to najveći greh, onda dobro. Ja smatram da... Pa ne, nije vam to najveći greh. Ja sam moram se predstaviti. Ja sam ultranacionalista i Srbi su mnogo stariji od Svetog Save. Jesu, ali ja ovde govorim zbog interesa srpske zajednice. Se čuje pored svih stranačkih obećanja autentična naša srpska priča koju svi drugi zanemaruju da bi se dodvorili Zapadu, i moja priča nije stranačka priča. I u pravu ste, gospođo, jeste, u pravu ste, znači eto šta da ti kažem, prihvatam grešku, ali meni, pošto se ne borim za stranačke poene, mene nekako i baš briga, a i stalo mi je da uspem, ali mi je mnogo više stalo da ostanem čist, iskren, ispravan, jer je ova autentična nacionalistička priča, ne partijašenje. I sad da, ako sam onda malo narodski čovek ili ne znam, kao čovjek iz bloka, pa tako kad da, treba da ispravim. I ako shvatim da je to put naše pobede, pa ispravit ću naš. Ne znam. Pa dobro, više polažem na suštinu nego na formalizam. Ne patim od forme, ali nekad je i forma bitna. Nemojte ovo shvatiti kao ovaj lošu nameru, da vam kažem iz najbolje namere. Pošto vidite da je sa protivnicima, ako mi kažu nešto što je pametno, nemam problem da prihvatim. Znaš. Hvala vam na svemu. Molim. I braćo, ono i sestre, i kako ćete, drugarice, drugovi, i dame i gospodo, pričamo već sat i po. Možemo još malo, pa ako vam se baš priča sa mnom, vidite se samo Dejom, nastavimo još jedared, ali ono,
Ništa, ajde onda da se ubrzamo, ljudi. Čekaj, brate, još malo, još jedno sat vremena, molim ti, izdrži. Ej, ima jako puno ljudi zainteresovanih. Ali jako puno govornika ima, da znate. Pa znam, zato kažem. Ajmo dalje, Ana, izvoli. Da nije žalosno, bilo bi smešno. Imam dva pitanja za Mišu Vacića. Pošto sam iz Šapca, podržavam prvo pitanje što je Filip rekao, znači ne tako davno. Vi ste došli u Šabac sa namerom da izazovete ozbiljne sukobe, po znači vašem govoru, po vašem načinu samogostovanja, bakljadama u nezgodno vreme, u vreme kada su ljudi bili uplašeni, vi ste to veče znači napravili pa kao ljudima. Drugo pitanje imam da postavim, šta misli o Azovu koji je podržao Ratka Mladića? Toliko. Za prvo pitanje ne namjeru da odgovaram, odgovorio sam Filipu. Jasno mi je da si bot Zelenovića i sve najbolje, odradila si zadatak kako treba. Moj govor se može videti na internetu šta sam tada rekao i sve što sam rekao stojim pri tome. Molim da ne dosađuju sa tako pitanjima koje već pitao prethodni neki slušalac. A za drugo pitanje... Ja, da, se, izvinjavam. Da... ja se izvinjavam što, što vas prekidam. Ne dozvoljavam da tako razgovarate sa mnom. Da li sam ja bot, ako sam po vama bot, neka bude. Bot Nebojše Zelenović nisam. Tačno je da ne pripadam vašoj grupaciji. A što ste uzbrojali, gospođo? Ali ne, mene interesuje šta, šta vi kažete na to. Vi ste došli i rekli da ćete pobacati ljude u Savu, da ćete da davite, da ćete ovako onako, mislim, bišli ste u, sa onim bakljama i sa onim čudesima. Mene je strah bilo to veče za moje dete koje se vraćalo sa treninga. Ne bojte se. Dokle god su srpski nacionalisti, tu niko ne treba da se boji. Zaštitit ćemo vas bez obzira što ne delimo iste. Nemojte vi da me štiti. Pa pošto se vi bojite, ja volim da zaštitim slabije. Hoću da vam kažem da Ratko Mladić je srpski junak i mnogi ljudi, čak i koji greše u nekim stvarima, u njemu vide pozitivan primer. Tako da što se više budu ugledali na Ratka Mladića, manje će grešiti u drugim stvarima. Slaba nisam, mnogo sam jača nego što mislite. Može sljedeći govornik. Može, hvala puno. Idemo dalje. Gari dugo čeka. Gari, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče svima. Teo bih da postavim tri pitanja Milošu Vaciću. Da dođe Miloš Vacić, postavi Milošu, a sad je Miša. Miša Vacić, izvinite. Ajde, Gari. Evo, ako prvo pitanje, kako se finansira srpska desnica? Od dobrovoljnih priloga naših članova. Dobro. Drugo pitanje, ako, se, ako dođe do toga da u drugom krugu bude, da bude ovaj, dva kandidata, jedan koji je bio ovaj, u, na, u ratu, a drugi koji je dobio stan. Za koga bi vi glasali? Pa s obzirom da Ponoš nije bio u ratu, a verujem da kažeš dobio stan, misliš na Vučića, ne bi glasao za, za Ponoša, a što se tiče Vučića, ja smatram da postoje mnogo bolji desničarski kandidati, počeš od mene samog. Tako da šta ako u prvom krugu budemo ja ili Ponoš ili ja ili Vučić? Ne, ja sam direktno dao sam da primjera ako bude takav scenariju da njih dvojica budu, za koga bi vi glasali? Moram da razmislim jer to je da biram između dva zla manje zlo, znači zaista... Dobro, pošto sam ja bio u vojsci, pošto si rekao da si bio na regrutaciji. Ja sam i bio i na regrutaciji. Jeste, opokladne sanizovana jedinica iz Viđačko-diverzanski vod i Ponoš je bruka i sramota srpskih oficira. Znači... Da, čekaj, samo ja sam bio pre nešto da će Ponoš uopšte biti načelnik. Pa sam teo da pitam, koji si bio ves?
Ja sam razvrstan, ne mogu vam naći moju vojnu knjižicu, pošto od kuće se javljam da vam slikam pa da vidite, objavit ću na Twitteru. Sad ću baš da nađem. Ej, dok ne nađeš, Miša, samo da te pitam, kako misliš da Ponoš nije bio sam, rad? Ja sam čuo da ste vi oklopno mehanizovana, direktno sam čuo da ste dobili ves da budete kondukter u tenku. Ne, ne, nema potrebe. Izviđački vod. A pošto si očigledno Ponoševac, ono, idemo sledeći. Kondukter u tenku, jeste. Ajmo dalje, Deo. Gari, jesi završio, jesi? Jesam, hvala na odgovor. Idemo dalje. Ja ne znam, Filip, kako se promuvao opet među govornica, rekao sam vam nove ljude da puštate, tako da nema smisla. Dušan Tufekđić čeka dugo, pa Sremica, pa Vladimir, pa Marko. Dule, izvoli. Dobro večer svima, čestitam ti Deo na hrabrosti. Ne mogu, hteo sam, ali ne mogu da postavim pitanje. Evo, ustupam mikrofon Filipu u moje ime, molim te. Ne, Filip je bio. Da se organizovala mačvanska ekipa, tako da ja ne, sam ajde, u kampanji. Dobro, ajde da vam postavim pitanje kad sam se već javio. U sedam ujutru moram da krenem za Kraljevo. Evo kratko ću, dva pitanjca da samo. Koliko imate odbora u Srbiji gde imate svoje kancelarije? Sad ću vam reći, Srpska desnica ima 60 odbora, otprilike u 40 gradova imamo kancelarije, nemamo u svim gradovima. I ko to plaća sve? Sve lokalni odbori, znači ne plaća centrala, zato i nemamo svuda. U svakom gradu je dužan lokalni odbor da se organizuje da plati tu kancelariju. Negde je imamo kontinuirano, negde se izgubi u nekom trenutku pa se opet vrati shodno sposobnosti lokalnog odbora da pronađe finansijska sredstva. Dobro, hvala vam. Još jedno pitanje samo. Ako se desi da ne pobedite na izborima ili ne daj Bože čak i ne uđete u drugi krug sa Vučićem, za koga bi onda glasao? Vrlo konkretno pitanje. Da li bi glasali za bilo koga ko je sa druge strane ili za Vučića? Vrlo moguće. Šta je vrlo moguće? To bi glasao za nekog sa druge strane. Pitanje je ko je sa druge strane. Kogod da je, moje pitanje. A ne mogu kogod da je. Ja za Ponoša, niko ljudi, morate razumeti, za ovu ženu koja je žena u crnom, ova sa liste Moramo. Znači, ja kao srpski nacionalista, za bilo šta žuto i za bilo šta liberalno, znači, bolje je da ne znam šta uradimo nego da se glasa za ovu ženu koja je, danas sam video na Twitteru, rekla da je Republika Srpska nacionalistička agresivna tvorevina. Znači, ne može se gledati po svaku cenu protiv Vučića, ne. Ako postoji bolji od njega, da, glasajte za boljog od njega, to sam u ovom slučaju ja. Ako postoji gori od njega, da ili ne glasaju uopšte, ali ne možeš da glasaš za crnog đavola da bi sklonio nekog predsednika koji ne radi svoj posao kako treba. Hvala. Molim. Dule, hvala ti i molim Šapčane više da se ne javljaju, stvarno ste dosadni, nema smisla, idemo dalje. Hoće da izvuku od čoveka za koga će da glasa. Deo, mene možeš sad prebaciti u slušalci. Da, idemo dalje, uklanjamo ove koji su govorili. Kome sam rekao da je sledeći, molim vas pomoć. Mislim da ti je Sremica sledeća. Ako dvoje, pa ako stvarno yes. Ima toliko gleda slušalaca... 45 zahteva Mišo ima. Znam, ali javit ćemo se još jednom do izbora. Stvarno, ljudi, brate, nisu spavili. Nema do izbora, sutra pravimo, Mišo. Mora da me odblokiraš sutra, napravimo specijal. Sutra. Ali mora me odblokiraš, ne mogu ti piše. Treći put si me blokirao. Stokholmski sindrom. Pa predsednice, rekli ste da će biti 10 sati sa nama, nemojte nas blagati u startu.
Pa, brate, pravi političar, odmah. Filipe, ti si Šapcu da ćutiš, ajmo dalje. Jedno, jedan još i možemo sutra nastaviti u 10 uveč, hoćete tako? Da li mogu ja da postavim pitanje? Dao sam Marko Nicović. Marko Nicović. Neka Marko, neka gospodin Marko Nicović, biće mi čast ako je to pravi Marko Nicović. Izvolite, gospodine Nicoviću, izvolite. Pitanje za gospodina Pišovatića, u kakvim bi odnosima sa nastavom Kelmendije i da li još uvek drži njegov restoran Navali? Kakvim sam odnosima s Naserom Kelmendijem i... Au... I šta je dalje? Nešto, da li držite na stolu ili tako nešto, kako se meri. Gospodine Nicoviće, možete da ponovite drugi deo pitanja? Prekidate, prekidate, morate ponovo. Neće, slabo vam je internet. Morate da se približite ruteru. Govorit ću na prvi deo pitanja što se tiče Nasera Kelmendija. Znam iz medija ko je čovek. Nikad ga ni čuo, ni video nisam. A na stolu ne držim ništa od njega. Mislim, Bože me sačuvaj. Stvarno, koja ideja? Ono, kakav crni Naser Kelmendija. Ne, ne. Ajmo dalje, Sremite. Dobro večer svima. Ja sam htjela da pitam, ovo kao neki Muppet show da sam ušla, majke mi. Malo sam zbunjena i prosto mi je neprijatno da imamo ovakvog političkog kandidata koji priča, znači, vokabular nula. Obraćanje narodu nula. Hvala lepo, gospođo. Sačuvat ću vas dalih neprijatnostima. Vama kojima je bilo prijatno da slušate i razgovarate sa mnom, želim sve najlepše. Laku noć. Živjela majka Srbija i ako Dejo hoće, nastavljamo sutra u 10. Ja sad moram spala. Ok, Mišo, odblokiraj mene, druže. Odblokiraj me pa da malo komuniciramo sad pred izbore. Imaš još par dana tu da se ispromovišeš, da ti postoje ljudi pitanja. Viš da je ogromno interesovanje. Daj da se javiš. Mišo, pola 12 je, mogo si da ostaneš još pola sata. O, ne mogu, ne mogu, stvarno. Odblokirat ću te, Boro. Odblokirat ću te. Čekajte, mene, sutra ćemo nastaviti. Sutra ćemo odblokirati. Može Vlada Terzić da ti postavi jedno. Mišo, ja samo Vlada da ti postavi pitanje jedno. Mišo, i to je to, ajde. Odblokirao sam Boru Konja. Čekaj, blokirao, odblokirao. Vlada Terzić, to je onaj advokat. Jeste, Vuletića, ne, to je Vlada, od Vuletića drugar, jer tako? Vlado, ajde cepaj, spala se miši. Sve je istina, ali evo jedno pitanje, jedno ozbiljno, evo vidim da si se potrudio zaista da da izdržiš ovde na Spaceu i svaka čast, evo ja ti skidam kapu, dakle, i jedno pitanje za kraj, recimo da NATO pakt obeća vraćanje Kosova Srbiji. Da li bi ti bio za ulazak u NATO pakt? Ovako, to je totalno science fiction utopija. Znači, mislim, ono, kako da ti kažem, ko ne bi bio, ali to je nemoguće. Znači, pritom, ako bi NATO pakt obećao, ako bi NATO pakt obećao Srbiji da vrati Kosovo, da nam vrati i Republiku Srpsku Krajinu, da nam vrati i ono što je naše u Bosni, brate, bio bi i za Vojni savez afričkih plemena. Znači, kogod može da nam vrati naše istorijske zemlje, ja se zalažem na prvom i jedinom mestu za oslobođenje i ujedinjenje srpskih zemalja. NATO pakt nam ih je oduzeo, ako će da vrati ono što je oteto, može da se onda razgovara, ali to je apsolutno nemoguće. Ali bi bio znači... i za sve mirce, ako će nam se muči vratiti oteto. Mišu, evo prosto, dakle, NATO pakt je obećao, dakle, vraćanje i vratiti sve ove zemlje. I uđeš ti, predsednik si, ušao si u NATO pakt. I sad treba da se odrediš prema Rusiji. Šta bi ti uradio? Jer bi uveo sankcije i zaratio protiv Rusije, šta bi radio u toj situaciji? Ne znam, to je ozbiljna tematika, stvarno.
Znači, dobiješ nazad sve srpske zemlje, trebaš da ideš protiv istorijski vekovnog prijatelja i faktički da se samo uništiš, jer Rusija ne započenje ratove, Rusija ih završava u prestonici svojih neprijatelja. Tako da, mislim da je velika stvar što srpski narod nikada nije učestvovao ni u jednoj vojsci, ni Napoleonovoj, ni Hitlerovoj, koja je jurišala na Moskvu, a zajedno smo mnogo puta lomili i naciste i otomane i nema koga nismo. Hvala Bogu, to je nemoguće da se desi, tako da ostaćemo mi i Rusi na istoj strani, a NATO ćemo oterati sa vekovnih srpskih ognjišta i oslobodit ćemo zemlju koju nam je NATO oteo. Neće NATO ništa nikom da pokloni, niti nam se može poklonom vratiti ono što nam je silom oteto, samo silom možemo i vratiti. Ja na to želim sve najgore. Znači, više ne volim Zapad nego što volim neke zemlje koje volim i smatram bratskom. NATO je baš imperialistička i antiljudska tvorevina po mom mišljenju, tako da protivnik sam NATO pakta u svakom pogledu. Sve i da smo neka zemlja koja nije imala iskustvo zločinačke agresije 99. ja bi bio protiv NATO pakta. Eto. Želim vam sad definitivno svima najlepšu noć i pozdrav za advokata Vladimira Terzića. Ne znamo se lično, ali imamo lične zajedničke prijatelje. Tako da, stvarno pitanje je onako, dopada mi se ovakav razgovor. Izvini ako je bilo teško pitanje, ali ti si onako veštim manirom si izbjegao nedirektne odgovore. Dakle, potencijal si pokazao, to je jasno. Ništa, sve najbolje svima. Ajde, računaj za sutra uveče, Mišo. Računaj za sutra uveče, Mišo, 100%. Idemo dalje. Dobro, laku noć, hvala ti još jednom za papuče. Ćao, Mišo Srbine. Živeo srpski nacionalizam. Pa ko je, Mišo, bre? E pa, drugari, možemo da nastavimo. Deo, mene samo ja moram se okadim. Ja se izvinjam, moram da izađem da se okadim pa ću se vratiti. Jeli, Deo? Ja sam bar dobio papuče, jevi ga što je plivo s njima. Kako? Ja nisam Vacić. Meni desno da daš da je uramim, brate. Čuo? Mnogo mi je krivo što nisu stigli ljudi da postave pitanja, ali u životu nije bilo ovoliko zahtjeva kao večera, samo da znate. Normalno kad čovjek lupeta. Zašto niste snimali ovaj space? Ide uživo. Ušla stremica i otrla čoveka odmah, bro. Aj, zašto nismo snimali? Pa nismo snimali, naravno. Zašto? Snimali su, ne bojte se. Gospodine Vladimire, mnogo mi je krivo što niste stigli na red. Ako imate nešto da kažete, izvolite. Pa neću sad da kažem ništa. Sat i po vremena čekam, imao sam tri fantastična pitanja za našeg kandidata predsjednika, ali čućemo ih svi ako sutra bude došlo ponovno, ako bude smogao hrabrosti da dođe. Tako da, ja bih rezervisao da je vreme, termin ako može da se dođe na red. Kad budete videli slike koliko je ovo zahtjeva bilo. Znam, šalim se, nego teo sam baš onako neka zanimljiva pitanja, baš mi zanimalo kako će se izvući iz tih pitanja, ali aj sutra možda. Sutra možda budemo imali prilike, naravno, ako bude došlo. Ja ceo dan pravim spisak s pitanjima, ali ajde rekao da pustim kad sam vidio zahteve. ali ako izvlačimo neke zaključke po slušanosti, pa onda je on visoko kotiran na predsjedničkim. Mogu da vam kažem da je slušanost bila odlična i da je on dobar kandidat po svemu sudeći. Meni je najveći utisak ostavila ona gospođa iz Novog Sada. Zašto, Žorž? Pa zato što nije iz Beograda, brat. Svi imaju nekog iz Beograda, samo Miša iz Novog Sada. Ajmo dalje da čujemo Tajsona, možda on ima nešto da kaže. Pa meni iskreno smeta što ste svi onako neprijateljski naklonjeni prema Miši. Ja sam čuo dosta nekih onako pametnih stvari, dosta neke visoke politike i nekako, mislim, čovjek je razuman, ne znam što se smete, ono što. Ja sam rešio iskreno posle večeras, ali ajde slušat ću i sutra,
mislim da sam rešio da, da moj glas ide upravo njemu, jer čovjek je takav patriota da ja to nisam vidio i pritom je neverovatno obrazovan. Znači čovjek je, em što je elokventan, em što je načitan, ja sam stvarno oduševljen. Predstavljali su ga ko budalu, ono, neki ljudi, to ja ne mogu da verujem, dakle, to uopšte. Eto, to je samo nešto što sam htio sam da mu pružim punu podršku, da se čujem s njim, da konačno popričam sa, sa čovekom s kojim delim iste stavove, ali ja bi ga nisam stigao. Nadam se da ću sutra moći da popričam sam malo, da, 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 da mu iskažem svoje poštovanje i podršku. Pa pazi, imam kontakt, mogu i da vas spojim, brate, ali... Pa, brate, ne bi se nešto spajao, ne bi se petljao u politiku, ali ako treba da se glasa, ja, ja sam tu za njega uvijek. Znači, e, pa dobro, dobro, uvijek, javi, se, u, javi se u najbližu kancelariju SNS-a, oni će te spojiti, brate. Dejo, neko ti okačio 10 spotova SNS-a gore na liniju. A bre, ko autori, šta radite, bre, vi? Samo jurite ženski ovde na Spaceman, šta vam je? Znači, 10 ima spotova SNS-a gore okačio. Nisam ni video to, taj deo. U šta gledate me? Manite više taj hotline, bre, ajde, radite nešto, stvarno nije u redu. Neki čuvane članak. E, pa nema smisla. Dule, držiš ruku. Dule. Da, tu sam, tu sam. Evo, ovako sad je malo upuštenija atmosfera. Svi smo nekako svoji na ovom spejsu, svi se već damo mjesecima, nije bitno da li delimo iste ili ne delimo iste političke stavove, ali Dejane, Deo, ovo je, ja ne znam kako ti je palo na pamet. Ja kad sam ušao na Twitter i kad sam slučajno i kad sam video da je Space i ko je gost, mislim, kad... Kad sad nisam šlogirao, neću nikad, što rekao, ne maraton. Što, brate, meni baš bilo dobro. Malo me stomak boli, jel to?